Sada smo, pre nekoliko dana smo bili ovde, predstavnici ili pružaoci usluga izrade operativnog plana, što za vas nije bitno. Bitno je da smo pravili predmer i predračun za prvu deonicu Kosturske reke. Evo, to je to. Prva evo, deonica Kosturske reke od onog mosta ispod autoputa, onaj most, i gde, evo, ovakvo je stanje i tamo i ovde do, evo, do ovog mosta, ovog propusta ispod. To je nekih, nekad recimo, je bio beli most, sad je žuti most. Sad je žuti most. Nekad da. Je bilo najljepše ovo. Žute ove, žute ove. Pa požutio. Pa evo, bitno je i za ovaj deo, da ovaj deo bude čist. Jer ako ovaj deo čist, i ovde će brže ići. To se ja borim. Koliko za sebe, toliko i za druge, znači, međutim, nikoli. Da, da, u planu je da ova deonica se čisti ove godine, obavezno. A ovde, u drugoj deonici, dakle, od ovog propusta ovde... Evo, pogledajte kako da se uđe ovde. Od ovog propusta ovde, koliko god se bude moglo sa puta sa ove strane i sa puta one strane... Da, tu može da se radi. Da, može, evo, ispod ovih propusta, mada tu nije toliko strašno, ali treba se očistiti to. Kako nije strašno, ima eno... Kažem, ima i strašnijih stvari, ovo nije ima i gorih stvari. Ima i gorih stvari. Da vidite u Berilusu šta je bilo. Kad kažem, nije toliko strašno, to znači da... Ima i gore. Da je lepo, ne kažem da je lepo. Ima i gore i bolje. Znamo mi šta je lepo, šta je. E, ali onda ćemo videti i tamo u onom delu, to je ona druga deonica, naviše od ovog propusta, koja jeste veliki problem. Daleko može veći problem. Može i to, galije može da se uđe posle jeste, toga. Razgovarali smo sa vlasnikom objekta da vidimo koliko god možemo dužinski, da li je to 100 ili 200 metara, da se očisti taj deo koliko god može naviše, uzvodno. Naravno, dozvolu mora da nam da vlasnik objekta, usmeno se složio, dakle vlasnik restorana Galija, kad smo razgovarali i ukoliko on to zvanično potpiše, onda ćemo čistiti i taj deo koliko god se bude moglo tehnikom da se ide dalje. Pa dobro, to i njemu ide u prilog da se očisti. Naravno, naravno. Mi smo se divili, kad smo se doselili pre 40 godina, divili smo se ovom naselju, svi su rekli najčistije naselje. Međutim, ja se stidim, stidim se.